Doktore, dobar dan. Dobar dan. Kako je dobar dan, s obzirom na sve ovo što se događa? Ovako, stanje već znate, mi se trudimo i organizovano da se ljudi ne čekaju, da se zakazuje i to smo davali već satninu kod kog doktora se kada ide. Poželjno ili da se jave ili da strate ako ne mogu da uspostave vezu, jer je telefon uvek ili zauzet, tako da... Ja sam zvao... Pa nemoguće je zato što je stalno u opticaju, pitanje je kad, tako da nikoga ne mogu kritikovati, da, znači vezano za to, neka se, kažem, date su, odnosno za do kraja nedelje, ko će kada i od kada, u koje vreme izdavati uverenje. Poželjno je da se jave, pregledi će biti na po 10 minuta, tako smo se organizovali, da ovo trenutno stanje što pre sagledamo. Jer vi pregledavate ili još neko pregledava? Pregledava svi pedijatri, sve to, svi pedijatri su uključeni. Uz pomoć školskog dispanzera. Da. Recite mi, jel pregledavate decu ili samo udarate pečat? Deca moraju da se pogledaju. Imali smo, prvog dana smo imali mešovito, ali smo želeli da tražili korektnost od svih i nas i roditelja, jer su svi, većina dobili informacije iz vrtića da dođu bez dece. Vi ste juče rekli jednu informaciju koja oslikava stanje i potpuno ste u pravu, ima oko 700 dece. Za svako dete se po novim pravilnicima traži da po njihovim po pravilnicima kojima mi nismo poznati previše, odnosno do nas to nije došlo, ali se traži da svako dete ima potvrdu ne stare od 7 dana da je zdravo. Ta potvrda po meni nema mnogo smisla, jer dete može da dobije potvrdu da oni krenu nešto kasnije i da se u vremenu traži se da stvore dan. A kad su oni vama to poslali? Imam utisak da je negde došlo do prekida u komunikaciji. Od kad vi to znate da treba da uradite? Zašto na vreme nije počeo? Mi to znamo od njihovog roditeljskog sastanka. Koji je bio kada? Krajem nedelje prošle. Krajem prošle nedelje? Mislim da je bio četvrtak. I onda su vam dali 700 dece da pregledate za dva dana? Roditeljima je naloženo da svi donesu potvrde, ali mi, imajući u vidu naše brojno stanje, naš raspoloživ kadar, mi smo to, sad smo, danas je regularnije po meni, odnosno malo da se i mi uhodamo, odnosno da uhvatimo neki ritam izdavanja. Eto, to je to, mislim da će sada ići po bez čekanja, da ljudi dolaze u vreme kada im je rečeno. Mi u međuvremenu moramo da odradimo i naše redovne poslove. Hvala Bogu, imamo sreću da nema mnogo bolesnih, inače bi se opet pravilo. I šta sad u tom pregledu, ako se daleko bilo desi nešto loše? U pregledu da dete ima neke simptome? Pa, mi dajemo potvrdu da dete nema, da je dete zdravo. Da šta gledate kod dete to? Pa, disanje i grlo, eto. Znači, da nema znakova za respiratorno oboljenje. I niste do sada našli nijedno dete? Sada ste. A šta ako nađete daleko bilo? Znači, se procesuje... A dete bilo tamo sa njima? U hodniku? Pa, u 90% su sada u hodniku deca koje su došli za potvrdu. Da. Recite mi, do kog ste broja stigli, ajde sad decu da... A, ne bi mogao da kažem. Ne bi mogao da vam kažem, juče sam ja dao oko 100 potvrda. 100 potvrda. Je li to moguće fizički da uradite? Pa, fizički... Ajde, iskreno. Pa, ja sam imao pomoć. Znači, uz pomoć koleginice sa školom. Koliko vas četvoro ste radili? Mi smo radili prepodne dvoje i popodne dvoje. A i popodne su radili? A i popodne svaki, prema lekarima se to radi. Da. Dobro, ja sam ušao preko reda napolju, ima, ali ona kolona više nema, ono što je važno. A kolone nema, ne treba ni biti, ali ono što kažem, mora da bude po meni komunikacija i neki dogovor da postoji, na taj način ne postižemo ništa. Postižemo da dođe do pucanja filma i o roditeljima koji se šetaju od vrtića do nas i vraća. I po meni treba da se sedne i da se u buduće pravi neki... Dobro, ali to je trebalo pre 15-20 dana da se uradi. E pa to je trebalo tako, ali... A i ministarstvo objavilo tek 21. Znate šta, mi radimo ono kako moramo... Vi radite svoj posao. Mi radimo svoj posao. Onima kojima ovo bilo potrebno, trebalo se interesuje više, a oni kažu da su vam poslali navodno na vreme. Ne znam kome.
Još koliko otprilike imate? Pa ja mislim da smo blizu pola, a možda smo i preko. Od 700? Pa, pazite, malte ne svako dete, ne ono što je samo za upis, nego i dete koje polaze u zabavište. I zabavište i ova mala deca? Za zabavište se traži da imaju što đacima ne traže. A za ovu malu decu? Znači, za ovu malu decu, ko je upisan dobije potvrdu da je zdrav, ko se upisuje dobije sve one potvrde, odnosno papire što su neophodne. A kako dobije potvrdu da je zdrav, gde je koji je upisan? Ako ima karton, koji vi pratite? Znači, mi gledamo decu koja su upisana i koja tek se tek upisuju. To je ta... U kom smislu, koja su upisana? Pa, koja su upisana dobiju potvrdu da mogu da ponovo krenu vrtić da su zdravi. To što kažem da nema znakova za... Koja su to neupisana deca? Pa ima deca koje se sad po prvi put upisuju. A prvi put, da. Znači, malo da... Dobro, mnogo sam pitao. Koji se sad upisuju, znači u celodnevni skraćeni dan.